kakav je osjećaj kada dođete do onoga o čemu maštate i sve je usmereno ka tome da to realizujete i onda ste to realizovali i mi sedimo u vašem stanu? Koji je osjećaj? Još uvek mi je rano, nisam još uvek sa sobom načisto da je to stvarno to i da se to zaista dogodilo. I ovo je nekako bilo, ja sam to imala kao zacrtan cilj još ranije, pa se onda desilo to u prostornoj, malo je bilo i meni nekomotno, tako da sam ja onaj prvi osjećaj svog na svome već, kako bih rekla, proćerdala pre 10 godina, jer sam tad od svog rada odvojila se od svojih i kupila sebi stan, a onda je prosto bilo za očekivati da ću jednog dana biti u prilici da sebi možda priuštim nešto što, da će se osjećati komotno, da sve stvari i sve bitne stvari zapravo koje mene okružuju komotno stanu i dišu zajedno sa mnom u nekom prostoru koji je lep. Ja sam imala tačno zacrtan prostor gde želim da bude i kako on želim da izgleda. I ovaj stan prilično, građen je pritom 80-ih ova zgrada, što sam ja nekako volela, volim te fasadne cigle, volim harmonika vrata koja su ostala i dugo sam tražila stan i onda se desila sam ga našla. Bila sam jako zahtevna. To se ovim agentima nekretnine nije dopalo, zato što naći stan po želji kupca u jednoj ulici u Beogradu, to je baš ravno nemoguće, maleto. Meni izgleda nije bilo nemoguće. Kada kažete da ste se odvojili od svojih, da, od mami, ta rečenica odvojiti se od svojih, da li to znači da sve ono što dolazi posle toga nije svoje? Šta je to? Ta reč je čudna, jel da? Pa jako je čudno, ali ja mislim da ja još uvek je izgovaram odvojiti se od svojih jer ja nisam formirala drugu ili prvu porodicu. U smislu, ja još uvek nemam svoju decu i nije to ta vrsta odvajanja od svojih, koja je ne konačna, ali nekako sad imate još nešto svoje pored svoje mame, svog tate i svoje sestre. A ja nisam bila odvojena od njih u smislu studiranja, zato što smo mi iz Kruševca, tata je pre svih nas otišao za Beograd, a onda smo sačekali da sestra, pošto je 4 godine razlika, krene na fakultet, a ja u srednju školu. I onda smo se mama i sestra i ja ujedinili s tatom i nastavila da živim sa njima do svoje 28. godine, onda sam se odvojila opet u svoj stan. Tako nekako nisam bila podstanar nikad u životu. Hvala Bogu, ali nemam iskustvu to. Sada ću ti pokazati, imamo ovako zemljulos, pesak, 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 neke ljude i sunce večno sija, prikaži. Čekaj, okreći, okreći potpis. Prikaži. Da. Da, ali tu nigde nema kanzas. Kako nema, okreći? Nema. Pa nema. Nema jer ja ni ne znam šta je kanzas da bi ga imala. Kad ste krenuli, vi niste stajali uopšte. Niste stali jednog sekunda. Pa valjda što sam, takvi su dođeš. Ima to nešto u stvarno ima u tome kad dođeš iz manjeg mesta i kad nužno moraš, ne nužno da uspeš, nego nekako tvoj motiv i poriv da nešto uradiš i da neki trag ostaviš je, čini mi se, jači nego kad ne menjaš sredinu. Moja promena je bila meni vrlo dramatična u tinejdžerskom dobu, odvojiti se od prosto neke hijerarhije koja je već postojala u Kruševcu i u smislu društva i to gde se, ko su tvoji prijatelji, ko si ti. Nekako sve to krećeš iz početka u ne baš zahvalno doba, to je 14-15 godina. Tako da meni je ta srednja škola bila jako traumatična. I onda kad se desio fakultet, onda sam nekako to podvela pod svoj prvi uspeh, da upišem ono što sam želala. A onda nekako nisam o tome racionalno razmišljala, nego je samo bilo nema nazad. Mislim, prošle su te godine, ja sam tati, pa dugo, recimo do 3. godine srednje, imala ideju da ću se vratiti u Kruševac, jer meni je to odvajanje baš bilo traumatično. A onda se nekako to izgubilo i samo sam
shvatila da će morati da se nastavi dalje, da nema, da se neću vraćati. Ja sad odem u Kruševac zato što volim, prosto tamo su mi tetka Teča, mi imamo kuću na selu gde rado odlazimo, do skoro su bili živi i baka i deka, ali nisam sigurna da bi, mislim, nikad ne reci nikad možda. Ne znam, kaže tata da kako kad stariš i kad završiš sve što si naumio da završiš, pritom je on ekonomista, i kad stigneš gde si zacrtao da stigneš, da te onda opet vuče zavičaj. Pa oni sad, recimo, tata je u penziji nekoliko godina, prije mislim, i onda jako često odlaze dole. Veći deo godine provedu u selu pored Kruševca nego u Beogradu. Vidjet ćemo. Stan! Marija, kako si ušla? Pa vrata su vam bila otvorene, znate. Ja sam se peo 3 sprata u zaređali olu. Ja, ajde sve da vratiš, molim te, vidi, ja sam razmišljala. Čak i da te osude. To je samo na par meseci. I onako se bliže prazniti, a tamo ti za Božić daju svašta. Daju ti... Mandarine. A što ti kolače daju? Kolače mi Hoćeš daju. Da se predaš? Hoću. Evo, predaće se. Kako je sad govano? Šta da kaže mami kad vidi doma ima 2 žene? Ko ima 2 žene? A ja s ovim nemam ništa. On me je nagovorio da je uzmem za ženu. Za slučaj da njegova žena pomisli da ona nije moja žena. Ma veruj mi. Sad ću da ti pokažem. Daj taj pištolj ovamo. Ne, nemojte. Čekaj! Jesam ja budala! Izdajniče, neverniče, preljubniče i vlažljivče! Pa jesam ja budala, tako jesam budala! Nisi budala! Pa misli da ti možeš lepo da živiš sa svojom ženom dok ti u stvari imaš drugu ženu koja nije njegova žena! Jer ti on rekao da uzmeš tu ženu, da njegova prava žena ne bi podarovala da on ima 2 žene! A ti možeš da imaš 2 žene! Sad ću da te ubijem! Nemoj, duma što stvarno opali, čekaj! Kako radi ovo? Ja vas dugo gledam, jako dugo. I uvek sam imala utisak da se ne gleda ni levo ni desno, nego se ide, ide se napred. I uvek se radi najbolje što se može. Imam utisak da se ne upoređujete i da imate baš ako jasan cilj. Jeste stigli? Ne. Ne. Mislim... Ja nisam po rođenju mi nije dato strpljenje i sad sam ja to morala da naučim, pošto ovaj posao te baš nauči da ako želiš da traješ i ako trčiš tu trku koja je maraton i koja prosto trebalo bi da se trči dok god imaš snage i u nogama i u telu i u glasu, nije uvek lako, jer nije uvek kontinuitet onakav kakav biste vi želeli, jer vi ste ipak ti koje biraju, a ne birate, mislim, vi birate uloge i to, ali vas prvo biraju za neke uloge. E sad, moja karijera je izgledala tako da sam ja stvarno morala strpljenju da se naučim da pojačam neku veru u sebe koja ovako deluje. Ja sam uvek delovala kao i sa starim kolegama kad sam delila ili kadar ili scenu, uvek su govorili puna samopouzdanja. To baš nije tako. Obično te osobe koje tako deluju stameno su najfragilnije, najosjetljivije. Sebe stvarno doživljam kao jako osjetljivo i to moja porodica najbolje zna. Ja baš jesam osjetljiva na razne spolje. Ko nije, ali... Čekajte, kako zamišljate da napravite vrhunsku ulogu bez osjetljivosti? Pa nikako. Jel može? Ne može. Pa ništa ne može ako te nešto ne dira, ako nemaš empatiju za druge ljude, ako nemaš empatiju i za sebe. Mislim, to ja nisam imala. Ja sam naučila da, mislim, eto, najviše tokom korone, da volim sebe, da zahvalim sebi, da nisam, obično kinjim sebe i to nikad ne biste rekli, ali ja sam od onih koji kinje, nikad nisam zadovoljna, uvek može više, uvek može bolje, uvek može još. Ja redko kad i sebe gledam na televiziji ili tako, zato pozorište mi je draži medij jer tu nemaš mogućnost sebe da gledaš jer ide živo. Katarina, a da li postoji bar malo zadovoljstva kada pogledate sebe? Na
nekom snimku i jel date sebi prelaznu ocenu? Pa ako uspem da ne skrenem pogled, to se već računa kao prelazna ocena. Ne znam, to je nešto... Ali to ću naučiti. Ja i mnoge stvari nisam ni umela ni znala i mislila sam neću nikako moći, a opet mogu. Mislim, i to ću, ne gledam sebe rado, volim da čujem komentare drugih ljudi. Možda to sad možemo da podvedemo i pod neku, gruba je reč, malograđanštinu, ali to šta svet govori. Ali ja volim da čujem komplimenti, volim da čujem neke pohvale i od običnih ljudi, a i od ljudi do čijeg mišljenja mi je stalo. Ja nisam imala takav utisak. Eto. Kolega iz ekipe vam je udelio kompliment. Ja sam se zahvalila, da. Ali ste vrlo brzo prešli preko toga. Pa i to mi nije prijedno. Pa da. Da, jer ne znam. Ja kažem hvala i hvala i sad ne znam šta dalje i onda mi je lakše da... Ali tako uvek bilo i kad mi neko kaže lepa si, baš si, ne znam, dobra u ovome ili jako si, i od malih nogu kao dobar si učenik, baš i ja znam da imam taj osjećaj zadovoljstva i svega, ali... Ne znam da kažem hvala. To mi je skoro neko rekao, zašto sam kao... Ili do skora sam... Moja reakcija bila, ma dobro sad, ajde, nije baš tako ili tako. I onda kao, pa zašto tako reaguješ? Reci hvala i u redu je. Odrastanje, Miro, to je odrastanje. Ja izgledam malo sporije odrastam, malo valjda ću odrasti i ja. Da se približim svojim godinama. Veliki komplimenti dolaze za seriju, jel, Močvara? Da. Zašto su ljudi zapanjeni time da ste vi to tako dobro odigrali? Pa vi ste glumica, zrela, sa puno talenta. Šta je tu to iznenađenje kod njih? Kao da... Vam nisu još dali ono pravo ili šta je to? Pa mislim da je to, ako ne računamo pozorište, koje televizija ipak moćniji medij od pozorišta. Prosto kad uradite na televiziji nešto što je upečatljivo, a to uradite sa 22-23 godine, nekako vas to neminovno obeleži. Ja sam to znala. Znao je moj pokojni profesor, ali on je rekao nemaš strpljenja, ali imaš talenta dovoljno da ćeš se izboriti sa tim, neće biti lako. I to je ono kad ste vi rekli radiš svaku stvar dobro i do kraja, da sam možda te neke stvari, konkretno tu seriju radila sa manje angažmana i da malo svoj, kako bih rekla, talent prištedim, možda to ne bi ni bilo tako pompezno, ali ja sam to stvarno radila prvo svim srcem i svim sredstvima koje su mi na raspolaganju. I onda je, ne, mislim, mi živimo u Srbiji pa se to dogodi. Dešava se verovatno i u svetu, ali je prosto veće tržište i lakše se izlazi iz tih stvari. I onda se desi da vas stave tako u fah, pa je bilo malo... to je ono strpljenje koje vam kažem. Trebalo je strpljenja da vi sebe pokažete i dokažete da nije komedija jedini žanr koji vama pripada i da sam ja školovana kao za glumicu, a ne za komičarku. Mislim, ne postoji škola za komediju ili za dramu odvojeno. Na koncu kod SES akademiju upisala kao ozbiljna dramska, kao profesor mi je rekao tebe spremam za ozbiljnu dramu, onda se na drugoj godini prosto promenilo to. Videli smo da mogu i u komediji dobro da se snalazim, jednako dobro kao u drami. Je bilo nepravdi? Ali evo sad je sve to u redu, prošlo je, mislim, sve u redu, nepravda, svakako da, ali ja volim svoj put kako izgleda. Da za svako moje malo morala sam da dam svoje mnogo, tako da u redu je neko možda lakše, moj put izgleda ovako, zato je moj put. E, gde ti je muž? A ti to hoćeš meni da uzmeš mog lepog muža, hm? Ne moram ja uopšte da ga uzimam. On će sam da mi dođe. Neće tebi niko da dođe. Kurvo govnjeva.
Jeba će te na redaljku, bez zuba usta, ješ ćeš iz kontejnera, to ti ja garantujem. Boksi! Šta je? Tražim telefone. Sedi, sačekaj me. Zamislite da vam se sve naj dogodilo jako rano. Da. Šta bi bilo sada? Pa ništa, da. Znam. Ali to, kad si baš mnogo, mnogo mlad, onda ne možeš da to tako isprocesuiraš. Onda kao ti živiš od svog rada i živiš od svog posla i u redu živiš. Ja sam iz porodice ekonomista, njima je jako bilo važno i mami i tati da ja budem, kako bih rekla, sređena. Nije gluma tako lagana stvar. Ona mnogo troši, a malo daje. A moji koji su ekonomisti onda nemaju baš, nisu imali razumevanja kao pa kako ćeš, a od čega ćeš, a šta ako ne bude to išlo nekim svojim tokom. Tata je uvek govorio, a dobro, još uvek imaš pa, dokumenta i na pravnom fakultetu, to je posao i tako. I onda zapravo da bih kupila verovatno mir u svojoj porodici, meni se prva stvar dogodila velika i to na televiziji i da sam ja dokazala da ja mogu da živim od svog posla. I to je onda bilo u redu. E, ali onda je to odnelo neke druge stvari što se tiče umetničke satisfakcije i svega, pa sam to morala godinama da polako gradim, da se dešavaju neke promene, pre svega u pozorištu, onda polako, evo, koliko je prošlo to. 15 godina nije mala vremenska odrednica da dočekate nešto. Kaži. Kada ste videli muža sinoć? Pojma nemam. Spavala sam kad je došao. Znači, bio kod kuće. Kad je došao? Pojma nemam. Šta me pitaš ti? Šta hoćeš od mene? Šta hoće od mene? Da li znaš šta je radio sinoć i sa kim je bio? Boli me dupe s kim je bio. On bude s kim hoće i radi šta hoće i dođe kući kod mene. Važno je da nam sve kažeš. Hoće da dođe kući sama. Neće. Koliko ostaje za emotivni život? Suštinski. Emotivni život jedne žene. Ostane. Ostane. To što ti emotivno potrošiš jedan deo onoga što ti je dato na svoj posao, ne znači da te ta bliskost sa ljudima koji te okružuju, mislim, ti je nužna zato što te ponovo dopuni, zato što te nekako izbalansira, zato što je to, ja mislim, najneophodnija i najpotrebnija stvar svakom čoveku. Bilo koja emotivna relacija, prijateljska, ljubavna, svaka. I sad, divno je kad konstantno imaš prisustvo svih tih emotivnih relacija. Nekad nemaš, ali je i to je u redu. Zato što je u redu, jer recimo kod mene je to u redu zato što su to trenuci kad ja učim da volim sebe. Da jedan deo tog svog emotivnog kapaciteta i tekako naučim da poklonim sebi. U smislu pažnje prema sebi i voljenja sebe, a ne konstantnog zameranja sebi. Da nije nešto dobro, da nije kako treba, da mora ovako, mora onako, a zapravo ne mora, sve je dobro. A da li razmišljate o tome da u tom voljenju sebe da vam neko ipak pravi društvo? Vi ste mlada, lepa žena. Apsolutno. Kako vidite, na primjer, svog partnera? Kao ja ga uopšte ne vidim. Šalim se. Nemam ja, a nikad nisam ni imala i to prilično bih sebe demantovala svaki put kad bih rekla aha, moj izbor bi bio takav, takav i takav. Obično se dogodi nešto potpuno suprotno. Posebno ne na vizuelnom planu, nemam prosto svoj tip. Znate ono kad kažu imate tip i to. Sad već, pošto kao u ovim godinama, ali to jesu godine kad ste vi na pragu 40. Ja mislim da je
ta zrelost neophodna za tog nekog preko puta. Zato što moja nije u punom kapacitetu, pa bi bilo dobro da taj neko ko bude moj partner može da nadomesti ono što meni nedostaje. Ja sam bila poslednja, da. Bila si jako pijana. Zaspala si, probudila si, opet nastavila da piješ. Jesi se svađala sa mužem? Nema, on je mrtav, njega nema. Ja sam mu rekla da ga mrzim, da svađali smo se i... Ja sam videla da se on napalio na tu kurvu i onda sam je ubila. I se je tukla? Tukla sam je. Kako si je tukla? Tukla sam je kako sam je tukla, ja sam je tukla i... I udavila sam je. Ispričaj nam kako si je tukla. Tukla sam jer... Rukama sam je tukla. Tukla sam je. Ja sam kriva. Gde si je pronašla? Kod bazena sam. Kad si je pronašla? Ja sam pila viski, onda sam tražila telefon, onda sam našla telefon i onda sam otišla kod bazena. Što si otišla kod bazena? Nije mi se išlo kući, pa sam otišla kod bazena. Šta je, Elena Nastev radila kod bazena? Čekala je. Ona čekala mog lepog muža i onda... Onda sam je ja ubila. Hoću da mi nađete dete. Eto. Evo, sad smo završili. Hoću u zatvor. Ko je ubio Saleta? E, to ne znam, nisam ja. Ni ja Saleta nisam ubila, što je Željko je ubio Saleta. Ja ne znam ko, ali ja nisam. Ko je ubio Katarinu Bilić? Ko je... Ovo sve sranje, ja nisam ja, nije ni... Nije niko. Nije niko! Da mi nađete Petra. Pomenuli ste da je sve ono što se događalo za vreme korone vama koristilo. To ste mi nekoliko puta rekli. Pa da. Nisu to bile, naprotiv, bilo je dosta strašnih stvari, ali to vas nauči da se suočite sa strahovima, da prepoznate svoje strahove. Nauči vas da prepoznate napade panike koji nekad dođu baš iznenada, da vam se... stvarno izmakne tlo pod nogama, čak i kad, eto to sam naučila recimo kod sebe, da ja u vanrednim situacijama funkcionišem jako dobro i čvrsto, a kad to prođe, onda nisam stabilna i sigurna. To mi je recimo bilo fascinantno. Valjda to mozak reguliše ili i vaspitanje to reguliše, da u vanrednim i ozbiljnim situacijama ili kad je nekom potrebna pomoć ili nešto, da vi prosto sebe našpanujete, da ste revnosni, dobri i od akcije, a kad to sve prođe, onda vas ophrvaju svi ti strahovi i on... A zapravo je bilo mnogo dešavanja u jako malom vremenskom periodu kada mislite da se ništa ne dešava. Jer život, kakav sam ja navikla, je stao, a dešavao se drugi život koji ne je tako lep. I onda ste nužno suočeni sa svim tim. I svi strahovi su mnogo jači u tom trenutku, kad nemate s kim da ih podelite ili da ih bar zaboravite na kratko, živeći neki život koji ste navikli da živite u slobodi, u kretanju, u druženju sa prijateljima. Hoću da ga vidim. Gde si bila noćas? Kod kući sam bila. Šta je tebi, čovječe? Si ti lud? Hoću da ga vidim. Dobro. Bojana. Idi kući. Idi ti kući i jedi govor. Vidi ga, moj mali bata. Moja budala. Da li sada imate mogućnost da podelite ono što osjećate sa nekim? Apsolutno, da. Zato što, mislim, sad nije to sve još uvek potpuno iza nas, ali sad je, čini mi se, lakše. Mislim, vidim ja po sebi da je lakše dišem, a to je stvarno vezano sa disanjem i to su divne te narodne izreke kad počnete da ih stvarno živite, kao lakše se diše. Stvarno se lakše diše kad podelite nešto sa nekim ili kad
Jedan od mojih strahova jeste gubitak vazduha i onda je meni korona pojačala taj strah jer je to bolest koja je dovodila do gubitka vazduha i tako. I onda sam shvatila da zapravo gubitak vazduha je i kad se osjetite nemoćno i kad se osjetite da ne možete nikom ništa da pomognete i kad vam sve izgleda bezizlazno, kad ste odvojeni od svojih roditelja, jer ja u prvom talasu svoje roditelje nisam videla 6 ili 7 meseci, to se nije dešavalo nikad u životu, a sada se desilo, to je bilo strah za njih, strah za gubitak nekih prijatelja, gubitak nekih dragih ljudi, mladih, starijih, kako god, mislim, prosto vas... E, to vas isto i nauči da život ide kroz vas i da morate, ne pametnije, ali prosto srčanije. Evo, to je za mene. I do sad sam ja prilično racionalno i pametno išla kroz život, a sad mislim da sam donala odluku da ću malo više srcem, a ne glavom. Dokazano je, jel, da sam pametna i u redu je. Pametne odluke donosim, tako da mogu sad da pustim srce da diše i ono...